Dobro večer, Mirko, veliko poštovanje. Recite mi kako ste? Prvo pitanje, ono... Prvo klasično. Pitanje, pa teško pitanje. Pa trudim se da budem dobar. A kako sam? Ne znam. Rekli ste da vam je harmonika spas. Pa koliko često da sada svirate? Pa harmonika mi je... ona jedina može da me vrati u jedan normalan život posle svega što mi se desilo i njoj se predajem 100%. Kad uvim harmoniku da sviram, ja imam prekid filma i posvetim se muzici. Čim prestanem da sviram, onda već ne razred drugi problemi u mozgu i tako. Ali se nadam da ću prevazići to, ako se ikako može prevazići takve stvari, ja ću nositi to čitavog života u sebi. Život ide dalje. Evo da se osvrnemo na neke lepše teme. Da kažemo, 90. godine, vaše druženje, estradno druženje, putovanja, šta pamtite iz tog perioda? Bilo su te turneje koje su trajale do par meseci, pa pamtim, razne druženja. Pamtim sve. Pamtim kako smo igrali tombolu u autobusu, putujući od Beograda do Ljubljane, od Ljubljane do Splita. Imali smo pravo društvo, tu su bile vedete, narodne i zabavne muzike. Mi smo se družili, zabavnjaci i narodnjaci, bili smo jedna kuća. Šumatovac je bio naše odredište gde smo pili kafu, sa leve strane zabavnjaci, sa desne narodnjaci. Neki piju kiselu vodu, neki piju viski. Narodnjaci su pili viski, a zabavnjaci kiselu vodu. Da, ma mislim, imali smo mi naše neke lepe stvari i nikom nije zamerio, a to je tako bilo. Onda bilo tu i ljubav, međusobno, to sam htio da kažem, međusobno zabavljanja. Mi kao klinci jurili smo za nekima koji smo načuli da ima neka šema među njima, pa smo slušali na vrata šta se dešava u sobi. Pa svašta je bilo, stvarno, to su neke nezaboravne stvari. Međutim, ja bih hteo da kažem da u ta vremena su se stvarali velika dela u muzici koje traju i dan danas. Od S namerom dođe u veliki grad, dođe da ostavimo zajedno. Kod Miroslava Ilića, Šabana Šalovića, da ne nabrajem što to danas ne može se desi. Evo, baš sad, pred 20 minuta, sa ljudima iz Pinka sam pričao kako se ne stvaraju više takve pesme koje će trajati 15, 20, 30 godina, nego to su pesme za jedan dan. Šta kažete za film Nedelja? Ko da se mi na neki način stidimo našeg melosa, našeg identiteta, ne znam. Danas mlade kolege, dosta njih je izjavilo da im je žao što nisu živjeli u tom vremenu, da osete sve to što ste vi sada nabrojali. Šta biste im vi poručili? Danas nekako su svi otuđeni, svako radi za sebe, ima dosta zavisti na estradi, malo prijateljstva. Da. Zato što svi misle da su najbolji. On kaže, ja sviram, to ne može niko da svira. Kao što ja pevam, to ne može niko da peva. On kad dobije neku pesmu, sutra će moja pesma biti hit. Ne znam ko da su drugačije vaspitani, drugačije
Ne znam, mislim, meni to čudno priča ovo. Kako se ne stvaraju više takve pesme koje će trajati 15, 20, 30 godina, nego to su pesme za jedan dan. Šta kao ste za film Nedelja? Ko da se mi na neki način stidimo našeg melosa, našeg identiteta, ne znam. Danas mlade kolege, dosta njih je izjavilo da im je žao što nisu živjeli u tom vremenu, da osjete sve to što ste vi sada nabrojali. Šta biste im vi poručili? Danas nekako su svi otuđeni, svako radi za sebe, ima dosta zavisti na estradi, malo prijateljstva. Da. Zato što svi misle da su najbolji. On kaže, ja sviram, to ne može niko da svira. Kao što ja pevam, to ne može niko da peva. On, kad dobije neku pesmu, sutra će moja pesma biti hit. Ne znam ko da su drugačije vaspitani i drugačije... Ne znam, mislim, meni je to čudno. Za jedno veliko delo treba čovjek da se rodi, treba da u toj numeri da se kaže nešto, da se opisuje nešto, da se opisuje Šumadija, Morava, Resava, grad Beograd. Mi se stidimo naše muzike. Ja ulazim u Bosnu. Prvo što uključim radio, to su sedalinke. Po ceo dan slušamo sedalinke kroz Bosnu. Oni čuvaju svoje identitet. Mi ne. Mi bežimo, mi se stidimo. Ja bi, kad bi se ja pitao, ja bi stavio jednu radio stanicu u Beogradu da se čuje u čitavoj Srbiji. Samo narodna muzika, ona prava tradicionalna. Mi to nemamo u Srbiji. Zašto smo mi ukinuli narodnu muziku? Sad više ne znaš da li je narodnjak, da li je zabavnjak. Jednostavno, to je kao sarma neka. Disco folk. Šta to znači disco folk? Disco je disco. A folk je folk. A ne može da bude disco folk. Ima danas ima razne žanrove, ima svega. Ima li? Da vam kažem nešto. Ima mnogi koji rade svoj posao, a ne znaju da rade. Pa kroz to se provlače. Jednostavno, tu više priče ima nego pevanje. I onda to nazivaju disco folkom. Recite mi za kraj, da li ste pogledali film Nedelja i kako je vaše mišljenje inače o filmovima koji su počeli tako da se pišu po životu neke javne ličnosti? Imamo ih par. Film nisam gledao, ali sam gledao neke inserte. Pa znate šta? Ima tu puno istine. On nije krivo svoj život. Njegov život je nama svima poznat. Čak mi je bolji film nego Toma. Istiniti je. Stvarniji je. Ima više emocija. Ima više... odličan film.